30 grafika i crteža Jasne Gulan Ružić izloženo je u Pirotskoj galeriji. Autorka ovih radova prvi put izlaže u Pirotu. Piroćanci do sada nisu imali priliku da u galeriji vide radove rađene u ovakvoj zahtevnoj grafičkoj tehnici, kaže direktorka ove ustanove Radmila Vlatković. U pitanju su linorezi, grafička tehnika koja je jako zahtevna, ali u njenim rukama to zaista virtuozno deluje. Ona se poigrava rombom i nekim geometrijskim oblicima, pomera vizuru i fokus posmatranja i upravo u toj nekoj igri i šrafuri ona dovodi do nekog savršenog izgleda. Izložba Pomeranje centra i paradoks kretanja nastala je u procesu izrade doktorskog rada autorke. U jednom delu istraživanja bavila se pojmom optičkog paradoksa, preciznije paradoksom kretanja, istražujući strukture mreže u kompoziciji. I kako kada imam jednu tačku, jel, gde se sve linije vode ka toj tački, ako pomeram tu tačku na svakoj sledećoj kompoziciji za jedan određeni segment, šta će se desiti sa tom strukturom i kakav ću efekt dobiti. Sad tu se dobija jedan određen efekt kretanja, iako se ništa, grafike su statične, na njima se ništa ne kreće, ali kada posmatrač krene s jedne strane ka drugoj, on pokušava da sustigne tu tačku koju ja na svakoj sledećoj pomerim još dalje. To je nešto što treba podsjeća na Zenonov paradoks kretanja kada se trkaju Ahilej i Kornjača. Poštovaoci likovne umetnosti mogu da pogledaju ovu izložbu do 2. oktobra.